Ništa nije bilo slučajno. Prosto opredelio sam se prvo za ove defektologiju, pa sam onda paralelno s tim nastavio da se školujem za nastavnika fizičkog vaspitanja, jer u vreme kada sam ja počinjao da radim i kada se takve specializovane škole postale, pogotovo ova škola za učenike oštećenog vida, koja radi po redovnom planu i programu. Znači, deca idu isto kao i sva druga deca po istom redovnom planu i programu. Onda si morao da imaš dve škole da bi radio na jednom predmetu. Pošto sam ja od onih, iz onog starog doba, nije bilo ništa što je isključeno iz rada. Znači, gimnastika kao osnovna stvar u sportu uopšte, atletika, i sve je to bilo zastupljeno. Niska greda, po njoj se hoda, održava se ravnoteža, rade se neke lagane elementarne vežbe, koje su naravno u programu školskom. Visoka nije, ali razboj, vratilo, kozlić, preskoci, sve je bilo zastupljeno. Sve, apsolutno. Tako da ništa nisu imali, da kažem, pošteđeni. Osim, naravno, ove dece koja su imala te kombinovane probleme, a to su neki, nažalost, neki tumori, neke kontraindikacije za neke jače, teže vežbe. Ima dosta anegdota koje su vezane za taj moj deo, da su ljudi koji nisu u toj sferi, kao što smo mi fizkulturnici, mi govorili često, ti nisi kako treba, to ne smeš, kako to može da radiš? A ja jednostavno nisam mogao da pustim da oni koji su zdravi, jaki, pravi, ne dožive nešto što mogu da dožive. Naravno, tu su veliki izazovi i postoje rizici od pada, od povrede, ali eto. Znači, preskok preko kozlića, preskok preko sanduka. Sanduk nije bezazlena stvar sa visinom 130 ili kad ga smanjimo malo i tako. To je let neki, znači slobodni let. Kako ti da se posle tog leta prizemljiš, eto, to je izazov. Svako je imao mogućnost da nešto radi na sebi, da stekne taj utisak da i on nešto vredi i koristi. Ne samo da kaže, pa ja ne mogu, ovo je meni lekar napisao. Kad sam ih vodio u prirodu, on je išao bosonog, išao je u vodu, ulazio je u blato da zna šta je to, onda da osjeti kakva je priroda, deo u kome se nalazi, ušao je u šumu, koja je to šuma, koja je kora, hrastova kora, hrapava ovakva, brezova kora, glatka. I tako da su neke stvari ko su to učili, a onda automatski kad imaš saznanja i kad imaš neke predstave o tome, ti si samozadovoljniji, da kažem, ti si nekako spreman da se upustiš u konkretne razgovore sa ljudima. Ne osjećaš se kao neko koji je niže vredan, manje vredan. Tu su te predrasude, u stvari, koje mi vučemo od davnina, ali valjda se nešto pomera u boljem smislu. Velika je stvar kad nekome za koga njegovi rođeni, znači roditelji, mu kažu pa on to ne može, ne možeš ti sa njim. A kad doživi takav mali pomak u njegovom nekom ponašanju, stavu, to je ogroman dobitak. Oni su pravili sami zvučnu loptu. Mi smo mogli mi u ono vreme da kupimo neku originalnu loptu iz inostranstva, ne znam šta. To je lopta koja ima u sebi praporce i koja se kotrljajući zvoni i javlja se gde se nalazi. Oni su pravili od običnog fudbala, pa opletu mrežu, pa izlupaju čepove od pivskih flaša, od piva, i onda provuku, zavežu i oni zvoncaraju i ta lopta se kotrlja i zvoni. Oni igraju fudbal, ali taj lopta koju on udari, on ne zna gde leti, nekontrolisano neko udari, zvekne nekoga u naprimu modricu, u naprimu povredu, ne znam, ovde, onda. Ali to je sve bilo prirodno. Znači, to je jednostavno samo trebalo videti. Kako se deca slobodno ponašaju, kako su bila u slobodnom svetu. Danas ih isputavamo nekakvim pravilima, nekakvim, ne znam ja, načinima i to. Nemoj, povredit ćeš se, nemoj ovo, nemoj ono. I onda se taj njegov život usmerava u nekom pogrešnom pravcu. Znači, ne stiče samo pouzdanje, nego stiče strah od svega i svačega.